pozdrav za Đunici. Evo, prva utakmica na čelu reprezentacije Holandije. Imaju onako solidnu ekipu, mada onaj pool nije baš, mislim da ima boljih igrača, znači to ću ja morati da sredim. Igramo protiv Mađarske, e sada, ja stvarno ne znam o čemu se radi, igramo kući na Amsterdam areni, ali ne znam čemu se radi, ovo je kao polufinale play-offa, pa onda ko idemo u finale, ukoliko pobedimo. I prvi put čujem za ovo, stvarno ne znam čemu se radi, ali ok, nebitno. Nismo, ovo je prva utakmica, znači ništa nismo igrali, tako da to mi se malo i ne sviđa. Ali dobro, što je to, igrat ćemo, pa pošto je ekipa skroz onako neigrana, znači ovo je prva utakmica. Šta je ovo, imamo loše asistent, u stvari dobar je on, ali nema. Za presim nema kao da, dobro, to ću sam ručno. Ovako nešto. Utakmica može da počne. A verovatno će to malo izgledati onako smušeno zbog toga što zaboravio sam da podesim prekid. Ne znam za to je po defaultu, ali Strootman, greši Strootman, Roms, Depay ima slobodan udarac, Kongolo je tamo, gužva, Blind, Strootman, Blind, center shoot, odbili su ovaj napad Mađari, ali Kongolo, lepo je oduzima loptu. Eto koliko znače dobri štoperi, kako bez problema priđe i pravi faul kada treba, uzme loptu kada treba. Pozvao sam inače i mog štopera, Bazoera. Međutim, ne verujem da će dobiti šansu. Možda, ukoliko sve ide u planu, može da dobije šansu, eto čisto da debituje. Wilhelm, Strootman, Živković, Živković vuče loptu. Živković, Strootman, Blind, centiraće, Strootman, Wilhelm, brani Gulaši, ako se čita već o mađarsko prezime. 10 minuta. Opa, Depay, pored gola. Kakav je to gol mogao da bude? Pogledajte preciznost u pasovima. 52 52, 57 imamo, 91%. Stvarno nevjerovatno, ali dobro. Holanđani su tehnički potkovana ekipa. Tako da otprilike kada se igra ovo, baš ću vidjeti razliku. Ako bi bilo da imam neki kvalitetni igrači na raspolaganju, evo na primjer ovdje imam kvalitetnu sredinu, mada ima tu sigurno još dobrih igrača koji nisu u onom bazenu, pulu, imaju kvalitetnu odbranu. Bekovi, onako, tehnički potkovani, pa imaju i dobre one mentalne ocjene, međutim, nešto centar šutim baš nije najbolji. Mada možda i to nije baš toliko, baš bitno. Anita ima žuti karton, morat ću ga menjam, Blind, gledajte gde je Blind, eto Blind je left back, mora dobro, on je, može da igra i centralnog veznog,
i pogled gde je bio i obzirom da ima dobre ocjene, to jest tehnički je pokovan, pogledajte kako on završa ovu akciju, znači sjajan gol, vodimo 1-0, 15 minut utakmice, ima dva žuta kartona, nakon golu Janita, znači to bi moglo da uđe Bazoja i ili pa da pustim Bazoja, eto to nisam razmišljao, možda Bazoja može da igra tog stranog defensivnog vezu. Nisam pokušavao u Palermo, mogu bih možda da probam ovde sad. Mada mogu i sa Palermo. Što se tiče Palerma, ispali smo u osmini finala od Tottenhema, najčešće sam tu pukao, onda smo posle vodimo 2-0 Depay. Onda sam posle izgubio 4-0 od Juventusa, to je bila katastrofa, duše u zadnjih 10 minuta su nam dali 3 gola, ali katastrofa, onda smo se malo trgali, pobedili smo Sassuolo, čini mi se 4-0, Ambrose imao hat-trick i polako vraća se u formu, a onda smo igli smo protiv, ne pojma kao, igli smo slaba ekipa, igli smo 1-1, imali smo dosta šanse, a to nijedna mi se nije pretvorila u gol, to jest samo jedna, ali da, imali smo crveni karton od, pa negde 30. minut utakmice, Grimaldo je dobio crveni i onda, ali očigledan je taj pad forme, ali i vidi se sada gde škripi, škripi odbrane, škripi na sredini. Rešio sam da puknem koliko god treba za pojačanja i da praktično oteram klub u stečaj na kraju te sledeće sezone, ali ja ću da sigurno da dam sve pare za dobre igrače i da pokušam nešto u Ligi šampiona, pa vidjet ću. Ali najverovatnije idem na kraju sledeće sezone, znači potrošit ću sve pare, oteraću, tako reći, klub u stečaj i idem na kraju sezone, na kraju sledeće sezone. Ove sezone jurimo se, imamo šanse i dalje za titulu. Šta se ovo dešava? Zašto je toliko dugo? Imamo šanse za titulu, da branimo seriju A, a igramo i finale kupa protiv Juventusa, tako da imamo eto, izgledne šanse da odbranimo ovo trofeja. Wilhelm sada, Promes, Strootman, da, vidi se ta neuigranost, ali opet gledajte, 85% tačnih pasova. Očigledno da ima veze što su tehnički potkovani, mada je, nije taktika uigrana, tako da možda ima i do toga. Živković, vladimo 3-0, ne, ovo je bio autogol, Maratija. Stvar u tome da kad ekipa nije uigrana sa taktikom, onda igra nešto svoje i to obično može da bude i bolje nekad od onoga što vi tražite po taktici, ali dobro, ne mora da znači, ali često tako biva. Van Rijn krade loptu, je stvarno ima ovde nekih igrača kojima ne znam kako se uopšte izgovara ime. Na primjer, onaj mislim da je Van Rijn, ono je desno krilo Proms ili Promes, kako mu se odčita, ne znam uopšte kako se čitaju te holandske imena, ali dobro, nebitno. Depay krade loptu, Depay vuče loptu i evo, to je znači neuigranost, ali dobro, vodimo 3-0 lagano. Sada su kao malo se trgli ovi Mađari. I dadoše nam gol, tu kako čovjek zakuca. Drugi šut ka golu, dadoše nam gol. 3-1.
Moraš da vidim, ja pa Stamara dovedem kao asistenta. Da ne moram ja sve ručno da postavljam one instrukcije, pošto on voli pressing i dobar je u postavljanju instrukcija. Može to bolje, naravno, uvek, ali dobar je. A ovaj blind, otac ovog igrača blinda, očigledno ne voli pressing i tu se ne slažemo. Van Rin, Živković, 4-1, vodimo. Pa mislim da smo prošli to finale play-offa, samo ne znam protiv koga ćemo tamo igrati. Ako igramo sa nekom reprezentacijom tipa Mađarska, onda Evropa može da nam se očekuje na tom evropskom prvenstvu. Samo da vidim, ajde, pustit ću Bas Zoera da debituje, samo da vidim da je, ipak je on moj pulen. I, samo da vidim da je. Znam koga tražimo, evo. Ajde, on neka bude tu. Dve izmene. Dva igrača koja su imala žute kartone, znači Kongolo, i Anita. A ušli su Klasi i Bazar. Imaju sada korner. Evo vidite kako branimo taj korner. Znači, nije zonski, to je po defaultu. Po defaultu, u stvari nije po defaultu, ja sam ubacio već taktiku, ali neku drugu, pa sam prepravio. To nisam obraćao pažnju, ali obzirom kako je sada neuigrano sve, nema toliko veze. Klasi, Strotman, Wilhelm, Strotman, Depaja, kako nekako bolje igraju, kako, mislim, ok, Strotman je dobar i, ali ovaj Wilhelm isto igra mnogo lepo, a nema neke ocene, kao moj Adrian. Blaj, na primjer, layback, spor čovjek, ali igra ekstra. On za Bayern igra i tamo isto igra levo beka. Ja, kada sam igrao sa Bayernom, on je igrao levo beka. Novotni sa Zalaj. Novotni 4-2. Smanjuju. Šta je odrezno još? Ovdje su jednog igrača. Farkaš. Ne smijemo dozvoliti da se trgnu. Na vortni. Dobre osjeve. Da li je moguće? Počeo su neki kao problemi odbrani kad sam ubacio Bazoja. Da li je moguće da su toliko kvalitetni, da je toliko Kongolo kvalitetni? Mogu li možete da ga kupim? Sigurno ću ga skautu. Živković, prečka. Mnogo dugo trebalo, znači ne znam uopće čemu su ovde radi. Ja sam stavio na ekstremu. Stavio 13 minuta i 14. Indi krade loptu. Wilhelm, Živković. Živković. On je prešao u Monaku. Htio sam ja da ga kupim, međutim nisam. Ali sad ja to prešao mu onako, moći tražim drugu špica. U stvari imamo onog Ukrajinca. Ali nekako, dobro, treba mu vreme se prilagodi. Bazar, Indi, Strotman, Wilhelm, Wilhelm, Blind, lepo, evo, kako ovo lepo uradio, ne mogu da veram. Kako je ovo bilo lepo? Tačno ću i ovog lika da kupim. Da ću na kraju da kupim celu postavu u Holandiji. Kako je lepo odigrao. Baš onako. I blind ekstra našo Živkovića. I Živković. Živković igra ekstra lig. Dva gola, 9-2 ocene. Ja sam pogrešio da ga nisam kupio očigledno. Sve isto, znači isto taktika kao što igram sa Palermom. Čini mi se da, eto, Wilhelm igra fenomenalno. Mislim, imam ocenu 6-8, ali igra fenomenalno. Šare Živković kida, blind kida.
Znači, Beko ga nikad ne bi kupio zbog toga što je spor. Kida kako ide. Znači, gledam da ću morati da promenim filozofiju. Ne igre, nego kupovine igrača. Ko je sad ovo ispao? Ba zove. Dobro, ima možda da on i tremu. Ovo je njegova debitanska utakmica. Malo bi još jedna izmjena, umjesto ili Hena Vinaldum, pošto spremo dosta. Vodimo, znači, 5-2, lagano privodimo utakmicu u kraju. U principu rasturili smo. Mađarsku ja smo primili 2 gola, što mi deluje kao posljedica neigranosti, ali pogledajte statistiku, mnogo je dobre stvari ovdje bilo. I mogu reći da sam zadovoljen. Promes, pitanje sad. Vidite, tu su te greške u predaji lopte, koje su plod neuigranosti. I vidite kako se raduju, što su uvijek radili. Ja ne znam da li je u stvarnosti ima, kako sad uigravanje. Ja ne znam, do duše ne pratim toliko te kvalifikacije za bilo šta, za bilo koje takmičenje. Ali stvarno, sad da vidim šta je ovo. Polufinale. I onda u finalu neka, aha, pa dobro šta, u principu ovo su sve slabe ekipe. Big boy sport. Samo da vidim sad proti koga igram, da li to negdje piše. Ma, mačno. Sad ću da vidim. Aha, evo igramo proti Rusije, a to je za 4 dana. To je za 4 dana, sad samo razmišljam da snimim to sad. Ajde sad, samo ću stavim pauzu i ono poslije ide utakmica sa Rusijom. Pred utakmicu sa Rusijom povrijedio se Klasi, ja sam pozvao Duartea kao zamenu. Otprilike i nema neke ocjene, ali lijepo igrao. On igra za Tottenham, igra protiv mene u Ligi šampiona, onako nije bio loš. Samo vidim sad, Wilhelm je neku, ne, on traži odmah. On kao traži odmah, ajde Marko von Ginkel umjesto njega. Depa je Živković, Bram, Strotman. Vidim sad tu igrača za njega. Vinaldo možda. Nekad u stvari Strotman. Znači, ista ekipa, Kongolo, morat ću da ga kupim. Sjajan štap, fenomenalno. Da vidim samo... Kokorin i Polaljako. Imamo neki mlad klinac. Kokorin igra, znači, tu nekog lažnjaka, lažnu devetku. Šta bi mogao, ajde, o Morgi Velic, on je dele ofanzivni i na njega ću da vršim presu, na ovog samo oštri startovi, jer prvi ajde, to je to. Igramo, izgleda ponovo u kući, ja nisam vidio gdje se igra ovaj meč. Prošli smo igrali u Amsterdamu. Na Amsterdam areni, Indi, 1-0. Ja nisam postigao gol iz kornera sa plerom, stvarno se ne sjećam. Samo morat ću baš da vidim kako uopšte je ovdje igramo kornera. Indi i gol.
Može vidim kako napadamo korner za Kongolo, preko gola moglo bude 2-0. Kako napadamo korner? Duše dobro sad ne igra ne ova ekipa druga. Rusija, verujem da je ali dobro, to je slučaj nakon sa reprezentacijama, koja je reprezentacija igrana, baš onako, jer igrači nisu često, stalno se povređuju i menjaju sastav i tako dalje. Kongolo, lepo menja stranu. Strotman, gubi loptu Strotman, Kokorin, vuče loptu, ovo treba da je naša, ali nije. Indi, da li je to penal? Jeste. Dajte bre, ljudi bre. Eto, prvi šut ka golu biće iz penala. To je prvi šut Rusije ka našem golu, biće iz penala. Da Bog da promašile. Malo je falilo da se moja kletva obistini, ali lopta je od Krula završila na kraju golu. Imao je Krul loptu na rukavici, na ruci, što se kaže. Nema veze, idemo dalje, idemo dalje. Strotman, Van Ginkel, Van Ginkel, Anita, Živković, Proms, to jest Promes, sve i nemam pojma kako. Centar šut, Van Ginkel. Pogledajte statistiku, gledajte tu statistiku. Sam su mnogo bolji. Međutim, rezultat kaže 1-1. Strotman, Živković, Živković, Rišario Živković, šutira i ovo je odbrana Česnova, Depay, Proms, Indi, odbrana su se Rusi. Bilo bi dobro da im damo gol do kraja poluvremena. Vidimo sada Van Rijn, Proms, Strotman, Strotman, prvi put, drugi put, gol. 2-1 vodimo. 2-1 vodimo u 40. minut, idealno vreme za postizanje gola. Baš onako pred kraj da ih presečemo. Mada, oni su eto dali gole s penala. Nisu nas ugrozili ni jednom. Osim toga... Znate kako dobro radi njihova ekipa na Strotman igra loše. Kongolo igra loše, a Indi igra dobro, a da, to što je da gol napravio i penal. Neka izmena možda, nešto. Tada pustimo Van Bokstela. Brz, mlad. To je bio njegov debi, ali nema finiše. Ajde ne veze, onda ćeš ti da se izvlačiš dečko na winger support. Nemam šta ti trebaš u nama. Da vidimo baš kako će to, nadam se da neće da mi sobe o glavu. Kuščenov, Kirigijev, Burlak. Burlak, greši, Kongolo, loše. Ženikov, Kombarov. Strotman krade loptu, Rišario Živković. Rišario Živković. Šta se ovde desilo, izgubio loptu. Dva igrača su mu bila na leđima. Anita, Strotman, Van Ginkel, Van Ginkel, Rišario Živković, okrenuo se, loše pede loptu, nema baš neko ocenu za pas, mislim 10 svega, zbog toga igreš. Strotman, Van Bokstel juri u sredinu, ne znam šta će tamo, šutira, ima finisher 5, šta da se očekuje od njega gol. Ali ima centar šutu Sant, tako da zbog toga sam ga stavio na winger support, da probije i da centrira. Korner imaju Rusi, dadaš nam gol. Madraša, izjednačili su Rusi 2-2, primio sam gol iz kornera. Niti igra loše, a koga da ubaca? Imamo korner, Indi, oh, pa gde je bre, pored gola lopta. Blind, Van Ginkel,
Van Gingel, Anita je tamo, Anita, Van Rin, Van Rin, Troms, Van Gingel, i evo gola. Evo gola, vodimo 3-2. Vodimo 3-2, ponovo smo došli u vojstvo, treći put dolazimo u vojstvo. Lep gol. Da, uhvatio je na stanju nogu valno. Šejnikov se povredio, to je njihov igrač. Van Bokstel ovde kraju loptu, vidimo sada, brde, dobar je dribler, ima dobar centar šut, Živković, ima sjajan centar šut, Van Bokstel, Živković. Glavom postiže gol, vodimo 4-2, ja mislim da sada sve gotovo, da smo prošli dalje, da idemo to jest na to svjetsko prvenstvo. Ko se ovo strotno? Ajde ovako. Šta je s ovim Duartom? Vinaldom, ajde, neko bude ovom. I još jedna izmjena. E sad, ko bi tu mogu da igra levog beka? Levog beka, to bi mogu da igra. Tu stvari Indi treba da igra. A štopera neko igra Vri. Žozinjo, on igra za Rusu sada. Bude njihovo državljanstvo. Lepo. 1 na 1 ima Proms. I odbrana je glavna Rusije. Bila je to šansa da posebno na petoj gol i da stavimo tačku na meč. Mada i sada je gotovo sve. Evo, teče vreme, 90 minut. To je to, idemo na evropsko prvenstvo. Ako je to to, što mislim da je to ja taj playoff. Žiković vuče loptu, kraj utakmice, 4-2 smo pobedili Rusiju. Samo da vidim šta se sad dešava. Da vidim šta će se sad desiti. Znači, ovo je bilo finale kao. I to je vjerojatno znači smo prošli dalje. Sad ćemo vidimo. Dobro. Dobro. Fanovi u ekstazi. Dobro. Jeste. Kvalifikovali smo se za evropsko prvenstvo koje se igra sada, ove godine. Znači, ne znam kada počinje, ja mislim da je, kad beše jun, nešto tako, sad ne znam koji mesec ide prvi, obično to mešam, ta dva meseca, ali dobro, znači jun ili jul, ali sada, znači, biće zanimljivo, eto imamo evropsko prvenstvo, i biće to zanimljivo, eto nisam se nadao da će to sada biti, ja sam mislio da će biti kvalifikacije za kvalifikacije za evropsko prvenstvo, međutim ovo je bio play-off za evropsko prvenstvo i mi idemo na to takmičenje, vidjet ćemo šta ćemo uraditi, verovatno će biti tu prijateljske utakmice tokom leta, par prijateljskih utakmica da igramo koliko toliko ekipu i onda idemo pa da vidimo dok ne stignemo. Zanimljiva avantura, svakako. To je bilo to što se tiče Palerma. Znate sami, znači snimaću ovaj kup sa, finale kupa sa Juventusom. Evo, bliži se kraj, znači bliži se kraj, to ću vrlo brzo i završiti to. Da vidim ako možemo da branimo tu titulu. Imamo utakmicu manje od Juventusa i bod manje, znači možemo da ih stignemo. Malo smo se odvojili od Intera, ukoliko pobedimo taj meč koji sad ne znam koji je taj meč. Što smo u zaostatku, onda imamo 6 boda više u odnosu na Inter i 2 boda više u odnosu na Juve. I onda ostaje 6 kola do kraja s tim da igramo protiv Intera u gostima. Igramo protiv Napolija, takođe u gostima i dočekamo Rombu, znači imamo 3 jaka protivnika, s tim da ajde protiv Rome igramo kući, malo lakše, ali Inter bit će to teško. Pa i Napoli opet bit će teško na sam Pauliju. Možda i snijem neku od tih utakmica. Vidjet ću, mada gledam da, iskreno gledam što pre da završim ovu sezonu, pa makar i ne odbranio Scudetto, da bi otišao sa Holandijom na evropsko prvenstvo, sada me to malo loži, i da bi
uspeo da dovedem dobre igrače u Palermo, da se pojačam maksimalno, jer će to biti moja poslednja sezona, sasvim sigurno, u Palermu. Vreme je već i za nove izazove, već mi je dosadio save, potrošit ću maksimalno para, znači sigurno sam da će klub da ode u stečaj nakon te sezone, sem ako ne svojemu Ligu šampiona, mada za Ligu šampiona se ispremam, da nešto više uradim već dve godine za redom, uže to su i prve dve godine u istoriji Palerma da igra Ligu šampiona, ali ispadam u osmini finala, vidjeli se pred Tottenhema, nismo možda imali ni sreće, ali nismo imali ni kvaliteta u određenim linijama, malo sam ja napravio neku grešku u prelaznom roku, nebitno, imali smo posle dva crvena kartona i ništa nije, imali smo i povrede, Ocampo se povredio, Ocampo se motor ekipe ove sezone, tako da igrali smo bez glavnog štopera, čini se da je Bazoja bio povređen, tako da sve se namestilo da ispadnemo u toj osmini finala. Vidjet ćemo sledeće godine šta i kako će tu biti. To je bilo to, drugari. Čujemo se uskoro.